kada su shvatili da to ne može da prođe, da sam dovoljno odlučan da prosto je tako nešto nemoguće. Oni su pokušali na racionalan način da rešavaju stvari na severu, jer se nadvija velika kriza nad nama. Naime, Kurti zaista misli da vlada sa 3,4% i neki iz Kvinte u tome ga podržavaju. Jer oni misle da treba da naprave da slome otpor Srba jednom zauvek, tako što će da pronađu dovoljno ovih svojih slugu, onih koji im služe, da budu u njihovom sistemu, bez obzira na to što je izašlo 13 Srba, da pronalaze, da danas o politici ne govorim previše, znate već koje su već pronašli za Prištinu, da takve pronađu i za sever i da tako vladaju i upravljaju.